Imaju oni svoje rudnike. Oni imaju velike rudnike, velika dela. Zastave, medalje, hipodrome. I pčele imaju. Ja ništa od svega toga nemam. Oni imaju svoje udžbenike, enciklopedije i rečnike, vunovlačare, komisione i stadion. Ja ništa od svega toga ja nemam. Oni imaju svoje plantaže, svoje robove, svoje gospodare. Imaju pse, imaju mačke, svoje zoološke vrtove. Ja ništa. Ama baš ništa od svega toga ja nemam. Ja nemam ništa. Imaju oni svoju religiju, svoju metafiziku, svoje galaksije. Pobednike urvanju svoje pozorište. Ja ništa, ama baš ništa od svega toga ja nemam. Imaju oni svoga oca, oni imaju svoju majku, svoga momka, svoju devojku. Imaju možda i ujaku u rudnici. Imaju turiste, imaju čak i svoje zečeve. Ja, eto, nemam. Imaju svoje oficire, svoje ratove i mirovne sporazume. Imaju bolesti, imaju mrtve, imaju ranjene. Imaju oni svoje nacionalne manjine i nacionalne većine. Oni imaju svoje močare, svoje pijavice, svoje žabe, imaju svoje pravila ponašanja. Imaju čak i svoj pribor za varenje, krvna zrnca. Imaju svoje klubove. Imaju svoje avione, svoj poljoprivredni alat, svoju krupnu stoku, sitnu stoku, pernatu živinu. Imaju oni svoje insekte i šta sve još ne i šta sve još da. Eto. Oni imaju svoga Njuta. Imaju svoga Tolstoja, neuroze, bolnice, transfuziju krvi. Imaju svoje bube i tenkove. Svoje datume, proslave, praznike. Svoje vernike. Imaju. Imaju oni svoje junake, zastave, himne, svoje govornike, zabavljače, svoje laži i obmane, svoje vesti. Imaju oni svoju stalnu klijentelu. Ja ništa. Ništa. Ja nemam ništa. Oni obično čitaju pred spavanjem. A ja? Ko sam ja? Ko?